Gde su one dve nevidljive čestice zvane tvoji sinovi? Ajmo se ti u sobu slušaju neku narkomansku muziku. Ostavi bre više tu flašu, mogu bi ko muškarac da odeš da vidiš koju tu muziku slušaju, deca će da mi zastrane bre. Kad bi samo prešli na rakiju i na ipčeta. Veselje bi napravio. Evo idem. Ej, Ćale, što hoćeš? Mislim, ja i Keva nešto pričamo, pa sam teo da vas pitam, a šta slušate vi to? Rep, Ćale, ne razumeš ti to. A kako se zovu ti repovi, šta je to? Mikri i Eufrat, Ćale. Šta bre, pušite bre to, vi niste normalni, dobro. Ali Pamuk, on se sam stvara, jel znate vi to? Tako je imala lepe oči, a za mnogo je tako malo potrebno. Bicikla isto, zupčasti kaiš. Ovaj overio, brate, si čuo Ćaleta, bre. Kog saleta, brate? Ma kažem, brate, kako nekako ograničenost nam ulazi na mala vrata, brate. Nekako nam ušla u mozak malog mozga, Pa kažem, brate, koliko pije ovu jetru, uništit će rakiju, bajke. I, šta kažu? Šta slušaju? Slušaju nekog Mikija Štrausa i nekog Eufrata. Eufrat kažeš? Eufrat. Pa to je sigurno neki frat iz Europske unije. Jokuku majko, to je sigurno neka rimokatolička sekta. Teško meni. Molim te, idi u medijateku, uzmi projektor i održi im seminar o Srećku Šušiću i Safetu Isoviću, molim te. Samo su njih cigara da pređu na rakiju. Objašnjava im kako to ništa nije, ciroza jetre. Pa to se preleži za čas, idi, molim te, ljubim te i kumim. Važi, odlazim, a brojim te. I ti mene.